Tako je, poštovani gledalci, dođite u subotu do Rasadnika Brest ili tako moja gošća Ivana Miodragović. Pozivamo gledalca da dođu u subotu i uživaju uz dobru muziku. Apsolutno. Uz sjajni izvođač. Da, izvođači su stvarno sjajni, bit će 11 izvođača, od kojih su čak i tu neki gosti iz Danske, koji su stvarno fenomenalni. Jedan od njih je Morten Granau, koji je u top listama što se tiče progresiv zvuka i stvarno je onako broj jedan, to baš možemo da kažemo. Inače ima i još artista, počeš i od više znači muzičkih pravaca, kao što je chill out, deep techno, deep house, psytrance, progresiv trance, tako da je baš onako šareno ko voli taj zvuk. I eto, mogu da naglasim da ćemo zajs i ja da imamo jedan poseban nastup. Ja kao vokalista ću s njim da nastupim i eto, to kao se ne viđa baš često. 11 sati. Tako da, 11 sati programa, da, to je vrlo intenzivno. Isto, eto, mogu da kažem da je 1000 dinara ulaz, da je do 12 za devojke ulaz besplatan. Biće super i rasveta i dekoracija i onako baš od 9 je otvoreno za posetioce, tako da vas očekujemo. Ko ne veruje, može da se uveri. Da, i delit ćemo neke karte, tako da javite se, poštovani gledalci, na 310.011, podelit ćemo nekoliko besplatnih karata za Elektrobaštu. Da li ima nekih novina u odnosu na protekle dve godine? Evo, ovo je jedan mali detalj, ja ne znam da li da... ovako, ovo je zapravo satnica koja će da se dobija na ulazu. I ljudi će moći da vide kad ko nastupa. Evo da kažemo sada, kao otprilike. Apsolutno, evo, otprilike u 9 počinje Pion, on je dobro poznat našim slušalcima. Float, koji ima onako malo deep techno zvuk. Joel je jedan od naših gostiju iz Danske. Molok, koji je isto sa par hitova onako baš... upoznala ga je publika. Flegma, isto sastav naravno naš, Morten Granau, koji je headliner, Zajs i Solar Kid, to smo nas dvoje, posle toga Talpa, koji je stvarno jako, jako poseban sa svojom produkcijom, Vučko i Dica, na kraju Manda, malo da zamrači, i Vertex za jutro kada sine sunce. Koliko je bilo teško se organizovati, jer sve ono što je planirano i ostvarano. Pa jeste, da, oni su stvarno fenomenalna organizacija i evo moram da kažem da je tu Dimitrije sa mnom, je, bravo, on je car, i Nađ koji radi i visual i flyere i stvarno, mislim, organizacija je besprekorna, baš onako se ponosimo. Predlog da gledaoci dođu u subotu, da se lepo provedu. Kako je rešen problem buke? Problem buke, pa mislim, već su se oni uigrali, to je sad ove već treća godina za redom, tako da mislim da nije... Nešto nisu navikli na buku. Nešto nisu navikli, da. Mislim, s obzirom da je rađeno uz opštinu Stara Pazova, mislim, sve je okej, totalno su već se svi uigrali, tako da... Svi oni koji čuju buku, neka dođu, neka se pridruže, uživaće svi zajedno. Da, apsolutno, evo, javite se, imamo neke karte da podelimo, tako da... da nas bude što više, da bude što bolje. Subota, Rasadnik ili tako, od 21. Ivana, hvala lepo što si bila moja gošća, pozdravljamo Dimitrija i pozivamo gledaoca da dođu na Rasadnik, da uživaju uz treću Elektrobaštu. Hvala lepo. Hvala.